područjima ljudi, danas igramo Fortnite, znači nije mi bilo nekih dobrih 3 godine i nešto mi telefon neće da ide i ubit ću se, ajde. Sad čekajte da popravim stati. Evo ga, napravio sam stativ ljudi, znači, izvinite ovo, sad idemo u skvad, ako možete vidite tu, sad možete sve da vidite jasno i jasno, znači, evo, krećemo, selki, ne znam. Znači, vidite, sve stvari imate, ono, u prostorom gdjevima nisam imao ništa, tako da, izvinite, znači, ono, ljudi, ne znam šta da kažem, zato što mi nije bilo par godina, dobrih godina, ali izvinite zato što nisam snimao video, znači nisam mogao, pa znate već problemi, nisu bili onako problemi, nego nisam mogao da snimam i sad sam našao jedva vremena i zato ne mogu, tako da ne znam, ljudi, ja ne mogu da snimam toliko puno, zato što idem u školu jutru, a posle školu trebam da radim domaći itd. itd. I ne znam što da vam kažem, tako da ja igram ovaj game, video će trajati nekih 30 minuta, oko to manje od 30 minuta, idem s ovim likom da ga ubijem, da ga bombardujem. Vidite ljudi, ubio sam lika prvo. Osvojio sam nešto, nema pojma. Izvinite, možda neću duži vrem, okej, pa, da pričam. Zato što nekad se zanesem u igraču i ne znam šta radim. Znači, joj, ubit će me. Hodi. O ne, nemoj da si me. Ne. Ne, ljudi. Ovo ću da pobegnem ljudi, ali ne verujem da ću uspjeti, tako da možda se i sad završi video,
možda i neće, tako da ako čujete to, to su gosti došli su kod mene, pa eto, joj, to baš je, pomoći će mi moj. Ljudi, pomoži mi lik. Odlično. Sad ću probati da nađem neko oružje zato što pištolju nemam. Više metka mi je zato me ubio. Znači, našao sam tkove, ali nisam našao za pištolj. Tako da izmijete ljudi, ali... I to opavite liče. Znači, ovo je najbolji lik, bate, pomoga mi je sve, znači, osim što nemam metkove, ali on ne zna to, zato što nemam mikrofon, mislim imam mikrofon, ali ne znam kako da priključim. Shotgun. A bolje ovaj. Ne, nije bolje. To je... Znači, ljudi, dobro pa sam našao i ovo, zato što... Neću uspjeti možda da preživim, ali imamo ove stvari, tako da ljudi, bit će možda ovaj kratak video. A dobro, i oni prijethodno su mi bili po 3 minuta, tako da sigurno se nećete buniti. Pa, ono, znači ako mi se neče, gas ubiću se zato što snimam ovo, otpada mi grlo, šalim se, ne otpada mi grlo, ali... A sad sam bio na terenu i volim grlo. Hvala liče. Znači... Sada idemo ovamo s ovim mojim ljudima da oni mogu da mi pomogu ako se opet ono desi. I ovdje onaj koji mi je pomogao, tu je još i živ, znači on jednom nije nokan, tako da dobili je igrač sigurno. Možda i vi nam ovaj game, tako da možete preskočiti deo videa zato što ne znam, možda neće biti zabavno zato što sad trebamo da idemo da nađemo drugi ljudi, pa znate, možda ne bude zabavno vama, meni će biti zato što ja igram. Bombe. Evo ga. Ljudi, imam sve što mi je potrebno. Shotgun ću izbaciti, ne treba mi. Neću. Znači, ljudi se mogu, da te nema ni jednog lika. Eno su ljudi, to, ljudi, mislim da će moj biti nokan.
Ne, ja sam sad isto nokan. Ljudi, pokušat ću pobegnem. Ne, ja mi mogu ne nokaš. Cagino, beži. Cagino, Cagino! Cagino. Cagino. A dobro, ljudi, ono... Gledajte, čuj me ubio, tako da... Ono, kratak je video. U stvari mogu ja da još igram, a igrat ću još malo, pa... Možemo li prosto da igramo Crash Royale? Tako... Da. Ne znam, igrat ćemo možda i Raft, jer ne znam, vidit ćemo, ja sa mojim bratom šta da igramo, tako da... Sada ćemo da ugasimo malo. Aj, u stvari nećemo da igramo još jednu rundu, videli ste gameplay, ćao.